Ne, ne mogu predstaviti, se kreću, samo se kreću. Koliko ih prebroji? Da, ima i tri, te koji su iste. Četiri iste su. Četiri žute, četiri crno brave, razumeš? Imam te slike. Jesi video te slike gde su... Pa da, i ova kad se krivi, onako, to mi je najbolje. Kanel, to je Kanel. Tako? To je jedina koji znam ime, jer da, ona je najstidljiva. Ja sam zapamtila to što se iskrivi na ogradu. Ali ne, ona ima ovaj stalno jedno ovaj uvo. Uvo je uvek tako. Ja znam, ima nervoza, ona isto drži tako ponekad uvo. Žuta, sa belim na licu, što se jedino laje. Uvek nervoza. A nikad neće, ne znam, uvek ne